humanost građana na delu. Grupa se zove Obrok za porodicu, sada ona raste. Mislim da gotovo svaki veći grad u Srbiji ima sada jednu takvu organizovanu grupu. Dozvoljeno zaustavljanje vozila do 3 minuta. Zadržavanje u formi zaustavljanja je do 3 minuta. Posle 3 minuta sve se smatra parkiranjem. Bitni dani za pčelare. Pratite informativnu emisiju Dan, moje ime je Sanja Nikić. Dobroveče. Ministarka Zorana Mihajlović potpisala je memorandum o razumevanju i izradi planske i tehničke dokumentacije za gradnju autoputa Borča-Zrenjanin-Novi Sad. Memorandum je potpisala sa kineskom kompanijom China Shandong International. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva najavila je da će dokumentacija za taj autoput od 113 km biti završena ove godine. Dužina autoputa od petlje Borča do krajnje tačke na obilaznici oko Zrenjanina biće 58 km, a od Zrenjanina do Novog Sada 45 km. Vrednost investicije je oko 600 miliona eura. U Zrenjaninu je samo inicijativno pokrenut značajan humanitarni projekat pod nazivom Obrok za porodicu Zrenjanin. Isto tako se zove i Facebook grupa u kojoj se mogu javiti ljudi kojima je potrebna pomoć, kao i ljudi koji mogu da im pomognu. U prethodnih 5 dana preko 700 ljudi je zapratilo rad i želju dve Zrenjaninke koje su došle na ideju da pomognu na isti način na koji se to radi u drugim gradovima Srbije. Do sada su obezbeđeni svakodnevni obroci za 10 porodica. Podstaknute željom da pomognu drugima, dve Zrenjaninke, po uzoru na druge gradove, pokrenule su humanitarni projekat pod nazivom Obrok za porodicu Zrenjanin. Tako se i zove Facebook stranica preko koje se traži ili daje pomoć. I krenulo je iz Novog Sada, grupa se zove Obrok za porodicu, sada ona raste. Mislim da gotovo svaki veći grad u Srbiji ima sada jednu takvu organizovanu grupu. Ja sam je registrovala u petak, s tim što je već u subotu ujutru grupa narasla na broj 250 ljudi gde sam tražila pomoć, priključila se moja prijateljica Gabriela Palfi. Potreba za pomoć je ogromna, znači puno ljudi se nalazi u veoma teškoj situaciji, neki bukvalno nemaju šta da jedu. Treba im kuvani obrok, ima puno bolesnih, starih, iznemoglih ljudi, porodice sa više dece kojima je potrebna garderoba, kolica, mislim svašta. I oni koji kažu ne treba nam obrok, mogu kuvati, ali nemam šta. Ja sam jako srećna danas, u evo 6. danu ima nas 700 u grupi. Mnogo je više onih koji nude nego koji traže. Ljudi koji su u teškoj situaciji prosto se stide da se obrate. Pa bih ja apelovala ovim putem da nije sramota tražiti pomoć. Mi nećemo nikada objaviti ničije ime. I ne bih rekla da su to ni siromašni ni socijalno ugroženi, nego ljudi koji se prosto ovog trenutka nalaze u nekoj teškoj situaciji, a mi možemo da im pomognemo, jer zaista jedan obrok, veknu hleba, nešto skromno svako može da da. Ponosna sam na svoj grad, puno ljudi pruža pomoć. Dva administratora Facebook grupe koordinišu i usmeravaju ljude kojima je pomoć potrebna sa ljudima koji mogu da pomognu. S obzirom da sugrađani kojima je pomoć potrebna nemaju pristup internetu, apeluje se na njihove ljude u okruženju da kontaktiraju grupu Obrok za porodicu Zrenjanin. Od petka, 17. januara, obezbeđeni su svakodnevni obroci za 10 porodica. Novac kao novac se u principu ne prima. Znači, ako neko nema vremena, a želeo bi da pomogne, ne može da kuva, ne može da nosi, može da uplati obrok 1-2 koliko može u nekim od naših restorana ili fast foodova, nebitno, cateringa. To smo već radili i to super funkcioniše. Trebaju nam ljudi na terenu, trebaju ljudi koji su aktivni, koji su mobilni, u stvari koji su voljni da pomognu, da raznesu, odnesu, jer ima ljudi koji ne mogu da odu po taj obrok ili bilo šta. Znači, takvi ljudi nam u stvari trebaju. Bitno je da je ta hrana nekvarljiva, znači nešto što može da stoji par dana, šećer, ulje, so, brašno, luk, pasulj, sredstva za higijenu. Ljudi traže i WC papir, vlažne maramice, verovatno će biti potrebe i za pelenama kod male dece, svašta nam treba. Znači, poenta je u tome da je to roba koja može da stoji. Kuveni obroci, oni se transportuju odmah. Tako da i to taj koji kuva nosi korisnicima.
A bilo bi lepo, pošto ima dosta taksi udruženja, ako je neko zainteresovan, eto, za dostavu na gradskom nivou, to bi nam baš puno značilo. Svi mi zapadnemo u neku situaciju da nemamo. Da nam se jave, znači preko Facebook grupe i mi ćemo ih posle uputiti. Među društveno odgovornim firmama koje su se odmah priključile projektu je Burek Džinica Ohrid koja postoji u Zrenjaninu od 1965. godine. Pored ove akcije, oni su učestvovali u mnogim drugim, od kojih su neke i sami pokrenuli. Mi već par godina, unazad na 4-5 godina, recimo imamo i akciju besplatan obrok za svaku trudnicu, koja god navrati. Bili smo uključeni još nekim akcijama, isto tako pomoći u hrani. Trenutno je aktuelna ova akcija koja se vodi baš širom Srbije, u mnogim gradovima po Srbiji. Mi smo se priključili, želimo jednostavno da pomognemo ako možemo pojedincima, pojedinim osobama koje su došli u eto tako neku nezavidnu situaciju, da im povratimo malo osmeh na lice pored svih ovih negativnih vesti i svega toga, bar trunka malo sreće za nekoga. Ako uspemo u tome, učinili smo mnogo. Ova akcija je besplatan obrok za osobe kojima je to potrebno. Tako da operateri, što se tiče to, oni prikupljaju podatke i dostavljaju imena koja osoba dolazi tog dana, ili jedna, ili dve, tri, dolaze i na kraj radnog vremena ima mogućnost da dobije obrok za jednu, dve osobe, tri osobe ili celu porodicu, zavisi koliko ih ima, besplatno, normalno. Ljudi u Zrenjaninu su oduševljeni i podržavaju ovaj projekat. Pitali smo ih da li su ljudi u našem gradu dovoljno humani. Pa ja mislim da jesu i da bi trebalo to da se podrži, tako da što se toga tiče nema problema. To je odlična akcija, ja podržavam svaku akciju koja ima za cilj da pomogne ljudima koji su u takvom stanju, ne mogu sami sebi da obezbede obrok ili bilo šta drugo. Mislim da je ispravna odluka, nema dovoljno humanosti, e sad ovo će valjda pokrenuti narod da razmišlja u tom pravcu. Što više tih akcija da bude, to bolje. Da li podržavaš? Naravno, uvek. Da li smatraš da bi trebali da učestvuju svi koji imaju? Naravno, naravno. I oni koji imaju malo manje, i oni. Da li su ljudi humani? Pa jesu, ali moglo bi da se podigne na viši nivo. Uvek je bolje pomoći i dati. Naravno, ukoliko ste u mogućnosti. Jer nekome je naše malo, zapravo sve. Ukoliko želite da se priključite, kontaktirajte Humane Zrenjaninke putem Facebook grupe Obrok za porodicu Zrenjanin. Javno komunalno preduzeće Pijaca i parkinzi u Zrenjaninu od 1. februara ove godine primenjuje zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima u smislu skraćenja dozvoljenog vremena zaustavljanja na obeleženim parking mestima. Zaustavljanje vozila je svaki prekid kretanja vozila na putu u trajanju od 3 minuta, dok je ranije bilo 15 minuta, pri čemu vozač ne napušta vozilo osim prekida radi postupanja po znaku ili pravilu kojim se reguliše saobraćaj. Javno komunalno preduzeće Pijaci i parkinzi u Zrenjaninu od 1. februara 2020. godine počinju sa primjenom zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima u smislu skraćenja dozvoljenog vremena zaustavljanja na obeleženim parking mestima. Zadržavanje u formi zaustavljanja je do 3 minuta. Posle 3 minuta sve se smatra parkiranjem. Tu istu odredbu sad ćemo primjenjivati i za obeležene parking mesta na opštim parkiralištima u gradu Zrenjaninu, tako da građani, odnosno vozači, učesnici u saobraćaju koji koriste naša parking mesta moraju biti upoznati sa time da svako zadržavanje na parkiralištu čim se vozilo zaustavi na parking, a to zadržavanje traje duže od 3 minuta, smatraće se parkiranjem. Važna napomena jeste i da sedenje vozača unutar vozila se ne smatra zaustavljanjem, ako je to zadržavanje vozača unutar vozila takođe duže od 3 minuta. Hoću da naglasim da to nije nikako sada presija, jednostavno primenjuje se zakon koji se primenjuje u drugim gradovima Republike Srbije i neće biti nikakva represivna mera da sada naš čovjek stoji i čeka isključivo ta 3 minuta kako ne bi izdao tu posebnu parking kartu 1200 dinara. Način izdavanja posebne parking karte je regulisan odlukom grada Zrenjanina.
Kontrola parkiranja je ista kao i do sada. Svako vozilo, prvo se ukucava tablica u PD uređaj i nastavlja se sa radom na određenom parking mestu. Naš radnik posle toga vraća se, obilazi ponovo vozila, ponovo proverava da li je izvršena uplata i tako dalje, i tek nakon toga će se izdavati posebna parking karta. Dobija kartu 1200 dinara koja u roku od 5 dana, ako se plati, iznosi svega 50%, to je 600 dinara. Ako se ni tada ne izmiri, naša firma šalje opomenu koja korisnika koji je koristio parking ništa ne košta, nema dodatnih troškova tipa advokatskih usluga i tako dalje. Znači, pominje se korisnik da plati tih 1200 dinara, jer u suprotnom se sada već izlaže dodatnim troškovima, odnosno troškovima izvršitelja. Sa uslugama advokatske firme smo prestali saradnju, sada će ići isključivo preko izvršitelja. Mišljenje vozača o promjeni vremena sa 15 na 3 minuta su sledeća. To nije u redu po meni. Da li misliš da će vozači biti izloženi možda većim troškovima? Kako ne? Kako ne? Treba biti malo racionalno, imati obzira prema vozačima, jer smatra da se baš nameće mnogo nameta koje samo izvlače ljudima pare iz džepa, i to opet nije fair. Na stanje sada u državi to je baš opet nekorektno. Ja mislim da to je jako loše, mi za 3 minuta ne možemo da dobijamo stranku ili da možda radimo, to nije ništa, to je samo šetanje, to nije u redu. Nije u redu, to ne znam ko je to izmislio, taj nije vozač, taj je samo sedi u kancelariju i izmišlja. Realno bi bilo 15 minuta, sad oni što su uveli su. Mi kao taksisti imamo samo stajanje za čekanje stranaka to do 10 minuta, tako da meni lično ne smeta, ali nije realno vreme. Pa ja mislim da će se izložiti većem trošku i da je to malo zaustavljeno, ali ne može ništa da se uradi u gradu. A gde god odeš, čeka se po 15-20 minuta, pola sata. Od 1. februara obratite pažnju gde parkirate svoje vozilo i platite odmah kartu, jer ćete u suprotnom dobiti kaznu, odnosno posebnu parking kartu. Na takav način platit ćete parking 30, 40 ili 50 dinara, umjesto 600, 1200 ili sa dodatnim troškovima usluge izvršitelja. Državni pčelarski sajam 12. put održat će se 1. i 2. februara u hali 2 Beogradskog sajma u organizaciji SPOS-a. Posetioci će moći da čuju predavanja Ralfa Bihlera, doktora pčelarstva, kao i da se upoznaju sa inovacijama u ovoj grani poljoprivrede. 1. i 2. februara u hali 2 Beogradskog sajma biće održan 12. državni pčelarski sajam. Svečano otvaranje biće u subotu u 10 časova kada će nastupiti Bojana i Nikola Peković, a sajam će otvoriti ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Od 11 do 13 časova svoje predavanje na temu Nova istraživanja o varoji, biotehnička kontrola varoje, najnoviji trendovi u suzbijanju varoje održat će doktor pčelarstva, istraživač i biolog dr. Ralf Bihler. A od 13 do 14 časova pčelari će moći da postavljaju doktoru Bihleru pitanja na sve teme iz sveta pčelarstva. Jedna od glavnih interesovanja ovog nemačkog doktora pčelarstva su selekcija medonosnih pčela, otpornosti na bolesti i alternativni koncepti suzbijanja varoje. Do sada je napisao stotine naučnih radova i koautor je brojnih naučnih knjiga i filmova. U nedelju od 11 do 12.30 biće održano predstavljanje inovacija, a glavni kriterijum za inovacije biće jednostavnost primjene u praksi i unapređenje ekonomičnosti pčelarenja inovacijom. Za sada je prijavljeno nekoliko inovacija, a to su unapređeni sakupljač pčelinjeg otrova, pomagalica za nastavke i sistem zaštite protiv krađe košnica. Svečano proglašavanje pobednika i dodela nagrada za prvo, drugo i treće mesto biće održano u nedelju u 13 časova u sali za predavanje. Najbolji inovator dobija i besplatni štand na pčelarskom sajmu u Celju u Sloveniji marta 2020. godine. Nova akcija u Persumarketima. Pavlaka Imlek 400 grama 94,90. Dimljana plećka Pik kilogram 669,90. Plazma Keks Mleveni 800 grama 419,90. Pepsi 2 litra 89,90. Persu, naše nama vredno. Gomex u novom porodičnom magazinu.
uz kasicu Gojelicu, dimljeni vrat Nedeljković, cena za kilogram 649,99, kečap Heinz kilogram 199,99, kiseli krastavci 1/1, 1400 grama 139,99, Nescafa 200 grama 599,99, pelene New Baby 999,99. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomex. Besplatna pravna pomoć za interno raseljena lica, izbeglice i povratnike po readmisiji nastavlja sa radom. Isti tim će u narednim godinama brinuti o vašim pravima. Objasnite svoj problem. Pozovite besplatan broj. Projekat finansira Evropska unija, a sprovodi se u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na tradicionalnim karađorđevačkim prelima veliku pažnju svake godine privuče veče posvećeno sportu, na kome se predstavljaju najuspešniji kako klubovi, tako i pojedinci, kojima se uz zahvalnice uručuju i pehari. Ove godine predstavnici sportskih klubova i udruženja predstavit će svoje uspehe u prethodnoj godini i najaviti ono što ih očekuje u 2020. Sportsko veče zakazano je za subotu 25. januar. Firma Točak Auto ovlašćeni je prodavac Peugeotovih vozila u Zrenjaninu i regionu. U ponudi imaju najnovije modele renomiranog francuskog proizvođača automobila. Zrenjaninska firma Točak Auto ovlašćeni je prodavac francuskih vozila kompanije Peugeot. Vrhunski dizajnirani automobili sa infrarednim karakteristikama odavno su oduševili milione vozača širom sveta, koji sa ponosom svakodnevno voze. U centru Zrenjanina, na Trgu Slobode, izložen je model 508, koji mami poglede i greje srca brojnih prolaznika. U salonu firme Točak Auto, ljudi iz regiona mogu pogledati i upoznati se sa Peugeotovim vozilima. Konkretno mi u salonu imamo modele za svačiji džep od malene 108-ice, čija je cena 9.990 evra, pa sve do SUV modela koji su sada aktuelni, jer konkretno za njih imamo tu akciju u saradnji sa Credit Agricole bankom. Kamatna stopa je 3,99% i potrebno je ostaviti učešće od 30%, tako da možete otplatiti svoje vozilo na 84 mesečne rate. Konkretno ovdje imamo model i 208 koji je takođe pristupačan, on je negde u rangu sa 108-icom, samo je nešto veći, i naravno fantastična 508-ica koja je onako pompezno stavljena na trg u onom balonu koji su naši sugrađani mogli da vide. Nadam se da su oduševljeni, da su napravili neke fotografije, i ovim putem apelujem da nam pošalju fotografije u inbox kako bismo objavili. O prostranim i udobnim automobilima mislilo se o svakom detalju. U zavisnosti od modela, opremljenosti i želje kupca zavise i cene. Možete naći 2008-icu čija je cena 14.990 evra pa sve do nekih 28.890 evra što se tiče 508-ice. Sve ono što nemamo naravno može da se poruči, sve po vašoj želji. Takođe možemo poručivati vozila iz proizvodnje, na njih se nešto dodatno malo više čeka, ali se čekanje isplati kada dobijete ono što želite. Probne vožnje su takođe moguće, konkretno sa vozilima 301 i 108 za sada, ali u nekoj bliskoj budućnosti planiramo da za sva vozila, odnosno za sve modele, obezbedimo i tu mogućnost test vožnje. Svakako da smo tu na raspolaganju i putem društvenih mreža i putem brojeva telefona, ali svakako naše sugrađane pozivam da dođu i ovde u izložbeni salon na adresi Cara Dušana 9 u Zrenjaninu, gde mogu vidjeti zapravo sve modele Peugeotovih vozila i upoznati se malo bliže sa njima. Mi smo tu da damo sve dalje instrukcije i savete vezano za kupovinu i možda da posavetujemo šta bi njima najviše odgovaralo. Promocija knjige Planeta dvorište autorke Olivere Saviće Balašević bit će predstavljena 29. januara u 19.00 u baroknoj sali Gradske kuće Zrenjanin, uz učešće autorke, naše nekadašnje sugrađanke i njenih gostiju.
E, tako bi mi, kada dotrčimo do tog ogromnog prašnjavog placa, već na obodu naiđemo na prvi grumen, brzo nanesemo na ratničke boje i započnemo ritual šmuljanja da nas ne vidi. Ovo je zapravo knjiga najpre o mojoj majci. Hvala vam za ovaj čas. Zahvalna sam joj zato što me naučila da pobeđujem. Kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, Milka čokolada, Alpin Milkino i Z, 270 grama, 199,99. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomeks. Grev, član Keramika Jovanović Grupe. Sve od temelja do krova za vašu kuću iz snova. Cement i kreč, hidro i termoizolacija, stiropor, opekarski proizvodi, rezana građa, ogrevno drvo, ugalj, keramičke pločice, kupatilski nameštaj i sanitarije, boje i lakovi, prozori i vrata, sve za demit fasade. Odlična ponuda po najnižim cenama, plaćanje na rate. Ogrev na dve lokacije, Železnička BB 563240 i Lazarevački drum BB 563120. Dobrodošli! Ševo Tim, armiraški pogon kod Mužanskog mosta, obrađena armatura 82-92, uzengije 88-50, armatura šipka R12 metara 75-12, armatura kotor i R8 šipka 79-32, armaturna mreža FI četvorka 1656-72, FI petica 2339-40, FI šestica 3342, FI 7,5 5180-10, FI osmica 5932 05, FI 10 9274-05, Binor 8712, novu ponudi, ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posetite nas na adresi Mada Čimre 2A u Zrenjaninu, 023-533-544, 063-516-514. Rasadnik, javno komunalno preduzeće Čistoća i Zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Vreme sutra sunčano, najviša dnevna temperatura 3 stepena. U nastavku sledi dokumentarni, zatim serijski program, a nakon toga još jedno izdanje emisije Dan. Pogledajmo najvažnije vesti. Humanost građana na delu. Grupa se zove Obrok za porodicu, sada ona raste. Mislim da gotovo svaki veći grad u Srbiji ima sada jednu takvu organizovanu grupu. Dozvoljeno zaustavljanje vozila do 3 minuta. Zadržavanje u formi zaustavljanja je do 3 minuta. Posle 3 minuta sve se smatra parkiranjem. Bitni dani za pčelare. Pratili ste još jedno izdanje emisije Dan. Hvala na poverenju.